Ja bih napomenuo još jednu stvar, pored gušenica, što bi trebalo možda preduzeti u Crnoj Gori. Tranzicija da se završi i ekonomske reforme da se prođe kroz njih. Znači, jer ovako sad i dobro, ali moglo bi biti puno bolje da se jedan tim eksperata osnuje, neće bismo ja i moj komšija Kolašin bili i da se ide, znači da možemo sa svojim radom da napredujemo. Ne kao do sad, da ja ne radim, a da ne napredujem, nego da ne radim, a da napredujem. Malo sam se zbunio, ali otprilike da je bolje da imamo, da mi svi imamo para, a ne da nemamo.